S obzirom da ste dobro prošli kada je sada usvajanje budžeta u pitanju i kada su vaše planirane aktivnosti za narednu godinu u pitanju, šta možemo da očekujemo za narednu godinu? Evo, na korak smo na ovoj godini. Šta ste planirali da kažemo negde za onaj početak? Pa ajde, ja sam do sada sve pričao o ovim, da kažem, stručnim aktivnostima, da kažemo nešto o investicijanim. Naš najveći problem je ovo gde se mi nalazimo. Znači, ova prostorija nikako ne sme da bude po mene i po većini koji su tu bili kancelarija, već mora da bude izložbeni prostor. I obavio sam razgovor, odnosno postignut je dogovor sa regionalnim zavodom za zaštitu spomenika kulture u Nišu, da negde do kraja marta bude urađen projekat izgradnje nekoliko kancelarija, to je u dvorištu muzeja, i da ove dve kancelarije pre svega budu oslobođene i da se tamo stvore adekvatni uslovi za rad zaposlenih. Preprošle godine smo uradili i projekat rekonstrukcije krova, ove godine ćemo konkurisati kod ministarstva, vidjet ćemo, mada je to stavljeno i u planu, dato je gradu Pirotu, da vidi da li oni mogu da odvoje sredstva. Sigurno ćemo sledeće godine, to je već ušlo u plan, izvršiti rekonstrukciju krova na pomoćnoj zgradi koja je tu dosta lošem stanju. Tako da što se tiče tih investicijenih radnji, dosta će biti na depo koji imamo, arheološki depo, tu ima još dosta stvari da se uradi, tako da tih stvari će biti dosta. Što se tiče aktivnosti, naravno, pripremio se novo izdanje za sledeću godinu. Ove aktivnosti koje su bile u ovoj godini, nismo pomenuli ni Pirotsko kulturno leto, mi tu nismo nosioci projekta, ali smo saradnici na mnogim projektima koji drugi rade pre, tako da bit će sigurno dosta aktivnosti u 2017. ja se nadam i više nego i ove godine.